Projekat Centra za stručno usavršavanje Moja Srbija započeo je 5. marta i trajao je 2 meseca. U ovom periodu učenici šabačkih osnovnih škola 5. i 6. razreda učestvovali su u interaktivnim radionicama, predavanjima i kvizovima na temu geografskih pojmova i kulturne baštine naše otadžbine. Pobednici, mislim, svi su pobednici, pošto svi učenici utorak svi zajedno idemo na ekskurziju, posećujemo Beograd, tačnije Beli dvor Avalu i na kraju McDonald's, što je jako zanimljivo za decu. A dalje, ovo je već drugi projekat koji organizujemo ove godine za decu, posle zimske školice i Moje Srbije, dalje planovi, sledeći projekat je maj mesec matematike, zatim letnja školica i noć istraživača. Želimo da projekte usmerimo tako da nam se deca stalno vraćaju tokom čitave godine. Tako je, dakle, ovo traje čitave godine. Klinci su oduševljeni. Da li će Moja Srbija biti i sledeće godine? Da li je u planu da se ceo ovaj serijal nastavi? Pa, pošto je bila velika zainteresovanost i pošto su deca, vidite, jako zadovoljna posle svega, vidjet ćemo da sledeće godine organizujemo sličan projekat kao i ove. Možda će biti, možda neće biti Srbija, možda će biti nešto drugačije, ali vidjet ćemo da nastavimo u ovom smeru. Evo kako su ceo projekat videli i ocenili oni koji su u njemu učestvovali, naši osnovci, i kako im se sve ovo dopada. Pa mnogo, od malena sam uvijek imala takmičarski duh, tako da sam se pretežno prijavio zbog kvizova i da naučim nešto novo. Uz par drugara smo naučili nešto novo i mislim da je ovaj projekat zaista bio uspešan ove godine. Ovdje sam došao pre svega da bi se družio, jer sam saznao da će dosta mojih drugara koji se ovako inače družimo privatno ići, i uspeli smo, kako sada stoje stvari, da držimo prvo mesto i mislim da će tako i ostati do kraja. Tako je, šta se tebi najviše svidjelo? Pa najviše se svidjelo geografija, zato što inače mi mnogo volimo da vežbamo na geografskoj karti, naš razredni upravo nastavnik geografije. Ja sam ovdje došla prvenstveno da naučim nešto o svom rodnom kraju i Srbiji i da se upoznam sa mnogo više dece. Kako ti je bilo ovdje, da li je bilo zabavno? Da, bilo je mnogo zabavno, pogotovo kada smo imali igre pantomime, asocijacije i kada smo igrali golf na polju. Prvenstveno došla sam ovde da se upoznam sa drugarima iz drugih škola i da se lepo zabavim, a došla sam ovde zbog toga da bi naučila opširnije o našoj državi. Kako ti se svidjelo sve ovo što ste mogli prethodna 2 meseca da radite? Pa, bilo mi jako zanimljivo, saznala sam mnogo zanimljivih stvari. Držimo se za sada na drugom mestu, nadamo se da ćemo se možda i plasirati na prvo, ali zadovoljna sam o tome što sam naučila i do kog smo mesta stigli. Došla sam ovde da se zabavim, da upoznam nove drugare, i veoma me rade to što ćemo svi zajedno ići na ekskurziju da se zabavimo i da pričamo o svemu što je zanimljivo. Tako je. Da li ćeš doći sledeće godine ako bude nešto ovako organizovano? Naravno da hoću, jer se veoma lepo zabavim i družim se sa svim drugarima ovde i nema nečega što mi smeta. Jako mi se dopao. Došao sam ovde da bi pobedio i naučio nove stvari. Do sada nam dobro ide, držimo prvo mesto i upoznao sam dosta novih ljudi. Meni se jako svidelo, mnogo toga smo naučili i iskreno nam sad će biti još nešto sljedećih godina. Da će biti još nešto i sljedećih godina. Znači, a šta mislite o tome, kako ste prošli, da li ste zadovoljni i da li ćete se popraviti? Pa ja sam poprilično zadovoljna našim uspehom i nam se ćemo biti bolji sljedeći put. Meni se jako svidjelo, bilo je jako zanimljivo, naučili smo nešto što nismo znali i dobro smo se zabavili i upoznali smo nove drugare iz razne škole. Ako već niste zaključili iz izjava naših mladih drugara, prenećemo vam utisak da je ovaj projekat izuzetno uspešan. Ono što je bilo upadljivo drugačije jeste dobra atmosfera koja je vladala među učenicima, a mi smo bili prvi put u prilici da se nađemo u takvoj situaciji da svi učesnici projekta žele nešto da kažu.